Poslanik dr Vladimir Orlić, izvolite. Zahvaljujem, pridružujem se ocenama da uporno radimo ovo na pogrešan način, odnosno da ni ovaj amandman ne treba da bude prihvaćen iz svih razloga koje smo čuli danas. Nažalost, moram da konstatujem dodatno i na obrazloženje da se demonstrira konstruktivnost da to ne radimo, uporno ne radimo ceo dan. Konstruktivan pristup bi svakako bio pristup koji omogućava da se konkretno rešenje koje zaslužuje da bude popravljeno na bilo koji način, popravi konkretnom merom sa jasnim pristupom kako bi se to uradilo, a to svakako nije brisanje iz opštih razloga. Inače, dosadašnja praksa rada u ovom sazivu je, mislim, više nego jasno pokazala da predstavnici skupštinske većine nemaju problem sa takvim pristupom kada je postavljen na pravi način. Da smo u mnogo navrata uspeli da se usaglasimo oko stvari za koje se postigla zajednička volja, da su nedvosmisleno usmereni ka boljitku za naše građane, da nemamo problem sa tim odakle predlozi potiču, ali svakako način, pogotovo ovaj koji se demonstrira danas čitav dan, nije pravi i definitivno nije nešto što je na ponos onome koga primenjuje. Hvala vam najlepše. Narodni poslanik dr. Vladimir Pavićević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući, poštovani ministre, poštovani gosti, podneli smo amandman na član 18 koji se tiče javnog poziva za prikupljanje pisama o zainteresovanosti. U tom članu se sada opisuje šta sve taj javni poziv sadrži i ja sada imam dve napomene dodatne u odnosu na sve što smo do sada pričali o našim amandmanima, a vezano za član 18. Gospodin Orlić je malo pre rekao da meni i gospodinu Živkoviću nedostaje konstruktivnost u skupštinskim raspravama, a naročito danas, pretpostavljam. Ja smatram, gospodine Orliću, da smo načinom na koji smo obrazlagali sve amandmane na sve predloge zakona koji su došli u Skupštinu do sada pokazali ne samo konstruktivnost, nego jednu strašnu želju da ti zakonski predlozi budu najbolji mogući. Niko ovde nije podneo više amandmana od nas dvojice. Ni jedan od tih amandmana, ni jedan poslanik vaše stranke nikada nije podržao. Verovatno nije ni pomislio da podrži. Ja smatram, gospodine Orliću, da je to nekonstruktivnost sa te vaše strane. Mi smo ovde, na primer, ja se sećam toga, ubedili, čini mi se, sve razumne ljude oko vozačke dozvole kada je bio onaj predlog zakona o izmenama zakona o saobraćaju. Da se ne skraćuje na 8 godina, nego na 10 godina. To smo toliko dobro argumentovali ovde i nije to prihvaćeno. Gospodine Orliću, mi smo i ovde podneli sve ove amandmane i saopštili prekjuče kada smo imali raspravu u načelu da ćemo uložiti svu svoju energiju da i ovaj zakonski predlog, a sada u članu 18, učinimo mnogo boljim, odnosno najboljim. I mi upravo to sada radimo i zato smatram da nije u redu zamerati nama dvojici na nekonstruktivnosti koji smo već glasali za predlog zakona o savetima nacionalnih zajednica, glasat ćemo za predlog zakona o stečaju, ali za predlog zakona o privatizaciji ovaj nikako. Hvala vam. Gospodine Pavićeviću, po poslovniku je zabranjeno direktno obraćanje narodnim poslanicima i ja vas molim da se te odredbe poslovnika pridržavate ili ću u budućnosti morati drugačije da reagujem. Sada ima reč, pravo na repliku, gospodin dr. Vladimir Orlić, izvolite. Zahvaljujem. Biće kratko i definitivno u duhu dobre prakse mesta na kom se nalazimo. Dakle, konstruktivnost mora da bude sagledana u ne samo želji da se postigne određeni efekat, već u tome da li pružate način da se određeni efekat zaista postigne ili ga eliminišete u startu. Nije dovoljno deklarativno izaći sa pričom želimo najbolje. Hajde da vidimo da li to zaista može da se postigne u praksi na način na koji se radi. Ovakvim pristupom, mislim na današnje, i ne želim uopšte da prenosim bilo kakvu zamerku i da provlačim krivicu kroz situacije koje su se događale u prošlosti ili će doći u budućnosti, prema svakoj situaciji da se odredimo pošteno onako kako stoji u momentu kada se nalazi. Dakle, za sve što se postigne dobro zajedničkim snagama svaka čast, za sve što će se postići dobro zajedničkim snagama takođe svaka čast, ali imamo problem sa današnjim pristupom. I nije kvalitet današnjeg pristupa sadržan u broju amandmana. Ne može da ih bude ni previše ni premalo. Pitanje je šta se u njima nalazi, kako glase i šta sa sobom povlače. Nije konstruktivan pristup davati zamerke, a pritom ne pružiti mogućnost da se, ako postoji potreba, te zamerke usvoje.
pristup sa briše se sve, ne pruža tu mogućnost. I mislim da je to i samom predlagaču više nego jasno i da nema potrebe da obrazlažem nešto što i on sam dobro razume. Ovakvim pristupom ne ostavlja prostor da se, ako treba, nešto zajednički reši. Ovakvim pristupom ostavlja samo prostor da se iznova o nečemu govori bez mogućnosti da se završi drugačije do, da ponovim i ovom prilikom, da se amandman odbije jer ne pruža drugu mogućnost. Hvala vam najlepše. Zahvaljujem. Gospodine Pavićeviću, po kom osnovu? Pa ni u jednom trenutku nije spomenuo ništa uvredljivo, niti je vas je na pogrešan način protumačio. A vi ste taj koji ste izazvali pravo na repliku. Čak ste ga i lično spomenuli. Nije se ni u jednom trenutku obratio vama. Ni u jednom trenutku, znači nije se obratio vama. Nema šta da ga pitam. On je govorio... Ne, direktno nije obraćanje, ali ja vas molim, znači, da poštujete odredbe poslovnika, izazvali ste repliku, da kažem da sam prvi put bio tolerantan, po poslovniku čak i za direktno obraćanje narodnom poslovniku može da se izrekne i opomena. Ja vas molim, znači, imat ćete priliku još da diskutujete, da sklopite taj odgovor. A sada se za reč javio narodni poslovnik dr. Predrag Mijatović, izvolite.